što je rekao to novinarki. Kriv je Vučić, bar iz dva razloga. Prvo što ga je stavio na takvo mesto, čoveka od koga je moglo da se očekuje da bude šerecki, mangupski, vašarski raspoložen, bez obzira na važnu funkciju koju treba da obavlja. Ali, s druge strane, to se ne bi desilo. Da je Vučić smenio Gašića pre deset meseci, neposredno, nakon ubistva iz Nehata sedmoro ljudi u aferi helikopter. Niko nije imao nameru da ubije te ljude, ali visoki nivo Nehata koji je pokazan pri toj akciji, ta zloupotreba vojske, helikoptera, pilota, javnosti, zbog sticanja lične popularnosti je dovelo do toga da se uz odgovornost pre svega Gašića, a onda i svih u lancu, dođe do toga da helikopter bude nateran da leti tamo gde ne treba da leti, pod uslovima kad ne sme da leti i da pokuša da sleti tamo gde nikada nije vršeno sletanje, a to se završilo smrću.